Upis nije samo aprilski rok, mi decu i u toku godine primamo. Ukoliko vidimo da ima slobodnog mesta, ne mora da znači sad septembra kreću sva deca, će sva deca i da se adaptiraju. A neki roditelji, nažalost, odustanu i tom prilikom primamo prioritet imaju deca sa liste čekanja. Radove koje pominjemo za prvomajski cvet, kada se budu završili, nećemo moći da primimo decu sa liste čekanja, ali nemamo vaspitače koji će da rade sa tom decom, ali sa druge strane biće proširen prostor gde ćemo stare grupe iz prvomajskog cveta da prebacimo na drugom spratu u novom prostoru, što će mnogo da znači za našu decu. Koliko ja znam i čujem, biće ukinuta zabrana zapošljavanja već od januara i tu će već da se reši, postoji mogućnost da rešimo našu listu čekanja koja nije velika. Mogu da kažem, mnogo manji gradovi imaju veću listu čekanja. Mi trenutno imamo oko 72 deteta na listi čekanja.